Magdalena, ćao. Ja sam stala skuna voli. Veliki pozdrav poljubaci od mene. Dobrodošli u video koji će nositi naziv Doviđenja, dragi vaspitači. Danas je 18. jun, petak je i završava se još jedna epizoda u Magdaleninom životu, zvana vrtić, odnosno zabavište. Danas je poslednji dan, imaju samo žurkicu, juče su se svečano iselili iz zabavišta, poneli su knjigu, svesku, fasciklu sa crtežima, pernicu i poslednji broj časopisa i sve ćemo to u ovom videu pokazati. Danas je žurka, svako treba da ponese po nešto slano i slatko, a mi smo ponele. Pa, sladite se i uživajte danas. Zabavište je završeno, pozdravili smo se s vrtićima, s pitačicama i drugarima, bilo je tu i suza što je normalno. I sada smo odlučili da kupimo jednu igračkicu koja će obeležiti i današnji dan. Magdalena je poželjala da to bude jedan član leteće družine, s obzirom da nemamo još ni jednog letećeg prijatelja. Njih, kao što znate, možete kupiti u Ideji ili Roda megamarketu koji se upravo iza nas nalazi. E sad, mi ne kupujemo ni u Rodi ni u Ideji, tako da do sada nismo imali ove kupone. Ali nam je jedna drugarica koja mnogo voli da gleda Magdalenu danas poslala ove kupone i time umanjila cenu letećih drugara za čak 50%, tako da će mogao umjesto 1200 platiti samo 600 dinara. A koji će to član leteće družine obeležiti današnji dan i završetak vrtića, saznaćete za nekoliko minuta. Danas imamo i specijalnog gosta, nije ovo leteći drugar kojeg je Magdalena kupila, već jedno kućence koje nas prati gotovo od kuće. Ćao! Evo nas ponovo na istom mestu kod ove blagorečeno džungle, pošto se Roda Megamarket u našem gradu nalazi malo dalje u jednom zabačenijem delu grada. Ali evo prođi po neki auto. A novi, to jest prvi član leteće družine, neko ko će obeležiti današnji 18. juni kraj zabavišta je, pogađajte, ta-na-na-na! Vilin konjic, Vili, kako je lijep, kako je lijepo svjetlo plavo, boje vidite kako ima lijepa krila, nešto sivo i baš je sladak. I moram vam reći da je on u Roda Megamarketu bio posljednji, toga nije bilo među izloženim igračkicama, već se nalazio na kasi. Da, Magdalena ga je ugledala i onda smo ga uzele. Poslednji primjerak odlazi iz Rode i dobrodošao kod nas. Magdalena zabrinuto gleda, sad ću da vam pokažem i šta gleda. Sad nemamo samo jednog, već dva drugara. Ćao! Selimo se na našu terasu dok Magdalena beži od kućića, gdje ćemo vam pokazati njenu fasciklu, crteže, pernicu, svesku i knjigu. A evo i traktora! Koji vuče seno, verovali ili ne, to nisam videla godinama. Evo nas na terasi kao što smo obećale, naš Vili doletao je sa nama i postao počasni član naše porodice. Pade. A evo i svačica koju je Magdalena donela iz zabavišta. Pa prvo što vam predstavljamo je nešto što već ste imali naravno prilike da vidite kada je kretala, znači tamo 1. septembra, to je mini maus pernica. Ona kaže pst Magdalena, ćuti na času, nema pričanja. Hajde da vidimo šta je sve od pribora ostalo. Ju, šta je ovo? Pa pernica je čarobna postala među vremenu. A Magdalena? Ovo piše da je neki sticky mix, kaže da se nalazi jedan stiker lutkice unutra i neki novi slatkiš. Ta-na-na-na, nešto novo je u pitanju. Unutra su se nalazile ove cevčice, ali baš bukvalno cevčice, zato što unutra se nalazi nešto, ali ne znam da li su bomboni ili žvaki, uglavnom ovo je baš cevčice, iz toga bubu ovo mora da se isisa, vidite da se istisne i da se pojede. Vjerojatno su neke bombonice, gdje je stiker? A, evo i nje. Ćao! Vidimo sad šta je među vremena od bojica ostalo. Gumica je to. Bojice su se toliko smanjile da je to strašno. Znači da je Magdalena mnogo crtala i bojila. Imamo i nešto novo. Imamo jednu zlatnu i srebrnu. Njih nisi imala u početku koliko se sećam. I ovu gumicu isto nisi imala. Sa obe strane satvara. Rezač je isti. Hajde probamo ovo. Ovo su gumene bombone, ako Magdalena ne greši. Su žvaki ili bombone? Bombone. Bombone. Su lepe? Da. Izvinjamo se zbog buke u pozadini, komšije se kupaju u bazenu. Bila bi to mini maus pernice dok Magdalena jede ovaj, rekla bih, kiseli štapić. Nastavljamo dalje da vidimo šta se to još na ovom njenom stočiću nalazi. Sljedeće na što nalazimo jeste Bojanka, pažljivkova pravila u saobraćaju. Pa šta, opet neko iznenađenje? Ove stvari su stvarno sve magične. Jao, na što sada nalazimo? Sljedeće iznenađenje jesu narukvice protiv komaraca u ljubičasto plavoj i plavo-beloj boji. Kaže da su sa mirisom limunove trave.
Da, eto, jedna za tebe, jedna za Stevana, mada je deca mlađe od 3 godine ne smeju koristiti. Inače, mogu se koristiti kao narukvice ili gumice za kosu. Hajde sad da vidimo Bojanku. Jao, bubu, što si lijepo bojila. Šta kaže Požljivko? A lijepo ste vi svašta ovde učili kako se prelazi ulica, jel da? Da. Lijepo. Evo jednog poučnog primjera, znači loptom se ne treba igrati blizu puta, jer ako vam ode lopta postoji mogućnost da vas nešto, ne daj Bože, udari, već treba igrati na dečijem igralištu, bravo. E, ovo treba da oboje za raspust, to im je vaspitačica dadala domaći. Nakon upotrebe vraćamo ih u ove njihove kesice da bi nam duže trajale. Hajmo dalje, sledeće. Što ovdje imamo? Jeste jednorog seščica. Ja koliko se sećam, odnela si je se uvijačem, jel da Bubu? Da. I šta se desilo među vremenu? Uvijač je vratila kući i ostala nam je seščica gola. Sada će nam Magdalena pokazati šta je to crtala tokom prethodne školske godine, ali i jednorog sestra krije iznenađenje. U pitanju su buđavci i kako ovdje piše, trebalo bi da se unutra nalaze 2 buđava čudovišta. A šta smo dobile? Vidjet ćemo uskoro. Imamo samo 2 buđavca za sada i sećam se da smo prošli put dobile neku retku, plišanu, zelenu krušku. Ja, ovo pakovanje mi je preslatko, tako je dobro, tako kvalitetno. Ja, kako je slatko. I evo, unutra se nalaze 2 kesice, a spisak mogućih buđavaca je, poprilično dug. Svašta nešto se ovdje može hajde dobiti. I hajde da vidimo šta bi Magdalena želela. Podsećuje me malo na Shopkinsa. Ovi bili možda pokvareni Shopkinsi, a? Namirnice koje su se pokvarile pa postale buđavci. I ovdje imamo tako puno tih kategorija. Šta ćemo, a? Šta misliš? Batak. Batak koji se pokvario. Ja bih volila ovu krofnicu, vidi kako su joj oči smiješne. Imamo one koje se najčešće dobijamo. Retke, ultra retke, specijalno izdanje, ograničenu seriju. Prvo što smo izvukle jeste pokvareni buđavi cheesecake. Evo i njega, pored sebe ima plavu gubicu, što znači da spada u red retkih buđavaca. Ali je buđavi cheesecake dočekuje svoju drugaricu, a to je krema za sunčanje koja, kao što vidite, ovdje propustila. Ćao, drugari! Evo i nje, pored svog imena ima crvenu bubicu, što znači da spada u red buđavaca koji se često dobijaju. Danas nam je bio baš naporan dan. Em je bilo naporno, bilo je puno i emocija i suze i svega. Sunce sija toplo, ali nešto nam se sada smračilo kao da će neko nevreme. Magdalena je jadna od umora već i zaspala, a kao što možete primetiti, ja sam stigla čak i nokte danas da uradim u svom ovom haosu. Ništa sad specijalno šareno, jedino što imam jeste ovaj cupcake na ovom jednom noktiću koji nam zapravo najavljuje da je Magdalena rođena za samo nekoliko dana. Poslednja, ali jako bitna stvar koju je Magdalena donela iz vrtiće po kojoj su učili čitave godine jeste knjižica koja se zove Veseli vrtić, namenjena deci uzrasta od 5 do 7 godina sa čak 88 nalepnica. Priprema za čitanje i pisanje, svijet oko nas, matematika, grafomotorika. Pa i knjiga je magična. Šta se sad tu nalazi? Ovo je neka kockica u kojoj bi trebalo da se nalazi neka sitna igračkica. Ali fora je u tome što postoji puno ovakvih kockica, raznih boja. I onda na kraju, ako Bubu budemo još kupovali, možemo da sastavimo ovako nešto od tih kockica. Znači one se slažu jedna na drugu. I baš je ovako zanimljiva kutica. Šta se u njoj nalazi? To ćemo uskoro saznati. Ta-da-da-da. Šta je to? U kockici nalazila se jedna okrugla bombonica, Magdalena, možeš da je probaš ako želiš. Zatim nalazila se jedna tetovaža. Kako smo uspjeli da, to je Magdalena kaže da je u pitanju neki mali zmaj, možda bih ja rekla da je ovo neka obična kao šara, ali šta je, ne znam. I nalazila se ovako jedna mala sirena koju ćemo sad pokušati da sastavimo. La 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 la
kažu kocki cilj, zapravo se nije krila bombonica, već jedna kisela žvaka, ali kada prođete taj kiseli deo, nalazite na ovaj slatki i kažemo Delena da je žvaka stvarno super. Odlično je. Došli smo i do poslednje stvari, a to je naša Mika Maus fascikla u kojoj se nalaze svi moji Deleni crteži. Što leti? Što leti? Ju, otkud ti? A, ko je to? Jo, pa to je još jedan član leteće družine, to je Bela Leptirić. Oh, kako je slatka, rozo-plava. Ja vidi krila sa zelena sa rozim tjufnicama, kako je slatka. Ćao, moj najbolji druže. Vili Konjic i Bela Leptirić, naši novi drugari i članovi leteće družine. Akcija traje do 27. juna, tako da ako nas želite, požurite. Još malo pa nas više neće biti. Pored nas možete nabaviti i naše drugare. To su Buca Bumbar, Seka Senica, Zebo Štiglić i Lara Bubamara. Iskoristili bi priliku da se još jednom zahvalim našoj dragoj drugarici iz Niša koja nam je poslala kupone, omogućila nam da po duplo nižoj ceni kupimo naše leteće drugare, tako da veliki pozdrav za nju. Ali pored nje, u današnjem videu pozdravljamo još tri drugarice. Prvo pozdrav dobija Kaćica Lepotica. Ćao Kaća. Zatim Mimi. Ćao Mimi. I Elena Babić. Ćao Leni. Ćao. Još jedno iznenađenje. Maša i Meda Kesica. Može se dobiti Maša ili Meda. Mi se sada imamo ovog Medu, a sada smo dobile ta-na-na-na, Medu kuvara. Možda će nam Meda spremiti nešto lepo za večer, a Magdalena? Možda. A možda nam pomogli da napravimo tortu za tvoj rođendan. Da, hoću. Biće to najlepša torta. Fascikla je prepuna crteži, baš sad komentarišno sa Magdalenom da nema šanse da vam pokažemo sve, međutim ona insistira da vam baš sve pokažemo, ali pre nego što pređemo na crteže da vam pokažem ovo srce, to su zapravo crteži koji su ljudi drugari crtali za njen rođendan. Nego što završimo ovaj video, hajde da vam pokažem i neke uspomene koje sam ja sačuvala u ovoj crnoj kutiji. A to su neki crteži koje je Magdalena crtala u zabavištu u slobodno vrijeme, znači to su neke slobodne teme, pa je ona tu crtala i mami, i tati, i baki i Stevanu. Evo ja ću vam pokazati samo neke najlepše. A tu se nalaze neke stvarčice koje su tokom godine pravili, neke ste vidjeli, neke niste. Ups, još jedno iznenađenje. Ja, ovo je flamingo. Ćao, drugari. Otkud ti? Njega Magdalena nije napravila, on se tu samo slučajno sakrio.
Inače, za svakog crteža iza sam pisala datum, dan i šta su tog dana imali za užinu. Ovo je, na primjer, bio ponedeljak, imali su hleb, margarin, pileća prsa i jogurt. Zatim, evo jedne sovice, ovdje je recimo bio utorak. Tu su jeli hleb, margarin, džem i mlijeko, inače užina im je bila super. Zatim, evo jednog medice, tu je bila srijeda. Imali su ovoga puta pitu sa sirom i jogurt. Ovdje je bio četvrtak, crtano je tamo pred Uskrs, jel, kao što se po tematici može vidjeti, to je jedan zeka. I tu su za užinu imali hleb, kuvano jaje, krem sir i jogurt. Evo, ovo je bio recimo jedan petak, hleb, margarin, med i mlijeko. I posle se sve to samo nastavljalo, evo isto jednog zanimljivog crteža. Uglavnom je svakog dana užina bila ista, utorkom i petkom uvek isto. Ali u ostalim danima ponekad se i mijenjalo. Eto još nekih Magdaleninih remekdele. Evo, ovo je predstavila sa drugaricine majice. Sada prelazimo na njihove ručne radove. Jedna od prvih stvarčica koju su napravili jeste ovako ova ptičica. Zatim, sledeće mislim da je bio ovaj vrabac napravljen od plastelina i kutijice od Kinder jajeta. Zatim Sneško na sankama od plastelina i kutijice neke i kolač papira. Zatim je usledio 8. mart i jedna prelepa čestitkica u obliku srca i kada se otvori tu smo kao nas dvije. Ali ne samo to, glavni poklon za 8. mart bila je ova tacnica ukrašena ovim semenkama koje, verovali ili ne, još uvek stoje. Zatim voće i povrće na tanjiru, rađeno u plastelinu, ali sam uvela u providnu foliju da mi se to jel ne bi usušilo i da ne bismo pogubili. Evo, rađeno 15. oktobra. Zatim 27. januar i Sveti Sava i perece, ova šarena je preslatka. A potom je došao i Uskrs. Evo uskršnje čestitkice. Zatim ukrašeno jaje od stiropora i kokoškica. Imamo i jedan držač sa zekom, držač za jaje, ali u njega držimo jedan parfemčić. I još nešto vrlo zanimljivo. Učili su kako funkcionišu ljudska pluća i tom prilikom napravili ovako ove dvije cevčice sa kesama i onda su tu duvali, zapravo demonstrirali kako to ljudska pluća rade. Eto, to je nešto isto zanimljivo. I još nešto vrlo korisno, bila je dečija radionica, kaže dečiji sajam prevencije trgovine ljudima, pa su ih učili da ne otvaraju vrata nepoznatim ljudima i svašta nešto, i bilo jako zanimljivo. To bi bilo to. Toliko od nas za danas, bio posljednji Magdalenin dan u vrtiću. Ostaje mi samo da vam se zahvalim što ste evo i ove školske godine bili sa nama i vidimo se ponovo u septembru da zajedno proživimo i epizodu koja se zove Osnovna škola. E, sada nas očekuju dva videa posvećena rođendanu, a onda nastavljamo sa normalnim temama. Kako kažemo, Bubu? Ćao svima, hvala što nas gledate. Hvala što nas gledate i vidimo se uskoro u nekom novom videu. Ćao!